Питание. Шта е най-битнее за християна? Точно. Шта е цил християна? Добро, завършим устрку, али... Мор свето. Да. Верува или не, цил е Исус. Веоми едностано. Sve što ste rekli je tačno, ali Isus je cilj svega toga. Bez Isusa nema svega toga. O tome ću vam govoriti večera. Sajde se molimo. Oče, hvala ti na tvoje milosti. Hvala ti na tvoje ljubavi. Hvala ti na tome što možemo da proučavamo tvoju reč. I molimo te da večeras nam pomogneš. Sveti duše, pozivamo te da radiš u našim srcima, u našem umu, da šta god da je možda prepreka u nama da primimo tvoju reč, da čujemo tebe, da ti to skloniš, da bi mogli da čujemo šta Sveti duh ima da kaže tvoje crkvi večeras. Molimo te to Isusu imenu. Amen. Kološanima kao poslanica, znači nećemo sve da pređemo, ali ono što je značajno u ovoj poslanici da je Pavle pisao ovu poslanicu da bi se obratio vernicima u Kolosu o istini evanđelja, o važnosti istine, o važnosti ko je Isus, šta je on uradio za njih. Zato što se u Kološanima, kao i mnogim crkvama u tom vremenu, nažalost, veoma rano, kad Bog radi, Sotana radi, za ne? I Sotana se pojavio kroz razne učitelje koji su počeli da uče lažne stvari o Isusu. Da uče lažne stvari ko je Isus. Tako da Pavle piše ovu poslanicu s namerom da ohrabri Kološane u njihovoj veri i da stvori pravu sliku ko je Isus. Da ih podsjeti na osnove evanđelja. Tako da u prvoj glavi od 15. stika da ćemo mi čitati, Pavle prvenstveno govori o Isusu. Tako da je pročitat ćemo stihove, znači od 15 pa do 23. Znači on kaže da je Isus obličje Boga što se ne vidi, koji je rođen pre svake tvari, jer kroz njega bi saznalo sve što je na nebu i što je na zemlji. Što se vidi i što se ne vidi, bili prestoli ili gospodstva ili poglavarstva ili vlasti, sve se kroz njega i za njega sazda. I on je pre svega i sve u njemu. On je glava, telo crkve koje je početak i prvorođen iz mrtvih, da bude on u svemu prvi, jer bi volja očina da se u njega useli sva punina i kroz njega da pomiri sve sa sobom, umirivši krvlju krsta njegova kroz njega sve, bilo na zemlji ili na nebu. I vas, koji ste nekad bili odlučeni i neprijatelji kroz pomisli u zlim delima, sada vas primi u telu mesa njegova smrću njegovom, da vas svete i bez mane i bez krivice izvede pred sebe. Ako samo ostanete u veri, utemeljeni i tvrdi, nepokretni od nade evanđelje koje čuste, koje je propovedano iz svoj tvari pod nebom, kojemu ja, Pavle, posadoh sluga. Pavle počinje odma sa interesantnom izjavom. Kaže, on, govori o Isusu, koji je obličje Boga koji se ne vidi, koji je rođen pre svake tvari. E sad ovdje malo greška u prevodu, kada je Vuk Karadžić prevodio, nije prevodio sa originalnog jezika. Ne znači rođen, nego prvorođen. Govorit ćemo o tome uskoro. Ali kaže da je Isus obličje Boga koji se ne vidi. Ovde, Bog koji se ne vidi odnosi se na Oca. I on ovde kaže jednu nevjerovatno interesantnu stvar. Da je on obličje Boga koji se ne vidi. Poenta je, želiš da znaš Boga, znaj Isusa. Isus je obličje Oca. U Jovanovom evanđelju 1.18 nam kaže Boga niko nikada nije video.
jedinorodni sin koji naruči očim, on ga javi ili on ga objavi. Isus je rekao, niko nikada nije video Boga. To i ovde Pavle kaže. Niko nikada nije video Oca. Ali, Sina Jesu. Zato što je Sin objavio Boga. Sad, ako znaš Bibliju, staćeš i rećeš, počekaj. U Starom Zavetu vidimo da su ljudi videli Boga. Sami su rekli da su videli Boga. Koga su onda oni videli? Isusa. Videli su Isusa. Takođe, Jovan u njegovom evanđelju kaže 4.24, Bog je duh. I kojemu se mole duhom istinom treba da mu se mole. Isus je utelotvorenje Boga, objava Boga u telu. Znamo da je Bog trojstvo. Otac, Sin i Sveti Duh. Oca niko nikada nije video, ali Sin ga je objavio. A se sećate takođe i ovom evanđelju, da je Filip došao do Isusa i rekao, e, i samo jedna stvar bi nam bila dovoljna. Pokaži nam Oca. I zadovoljni smo. Šta je bio njegov odgovor? Šta je Isus rekao? Filipe, one koji je video mene, je video Oca. Želi znati Boga? Zna Isusa. Jednostavno, ništa komplikovano. On je obličje Boga. Inače, ova reč obličje je grčka reč eikon, odakle mi dobijamo našu reč ikona. Pravo značenje je obličje nečemu, i u to vreme se koristilo za novčić, gvozdeni novčić koji imao obličje Cezara na sebi. Takođe se koristilo kada je neko sebe pogledao u ogledalo, video je svoju ikonu. I na kraju kaže da je Isus obličje Oca, to znači kada gledaš u njega, ti vidiš Oca. Želiš da znaš Oca, pozna Isusa. Zato što je Bog isti, on se ne menja. Objavio je sebe kroz Sina. Oni koji poriču da je Isus Bog, oni koji poriču da je Isus ikad rekao da je On Bog, očigledno nikad nisu čitali Bibliju. Sad ćeš se i ovom evanđelju 8. Šta je Isus rekao Jevrejima koji su bili ispred njega? Prije nego što je Abraham, prije nego što je Avram bio, ja jesam. Grčka reč tamo potvrđena, ego emai, je ista reč koja se nalazi u grčkom prevodu Starog Zaveta kada se Bog objavio Mojsiju i Mojsije ga pitao, kad odem do tvog naroda, kad odem do Izraelaca i oni me pitaju, ko me je poslao, šta da im kažem? Bog mu je rekao, reci im da ja koji jesam te poslao, ja jesam. Grčka reč tamo, ego emai, te poslao. Isus je tvrdio da je Bog. Pavle ovde kaže, on je Bog. Inače, na grčkom postoji jedna druga reč, homoimija, koju on mogu da upotrebi, koja se odnosi na sličnost nečemu. Ne u iste naravi, iste prirodi. On je mogu da upotrebi tu reč ovde, ali nije. Potrebio je eikona. Identično. U startu, u odmah ovoj izjavi o Isusu, on odmah upotreblja ovu reč da kaže on je Bog. I obličje Boga u smislu koje se može poznavati. Ljudi u svetu žele da znaju Boga. I traže ga na svakake načine, na raznim mestima, ali samo se nalazi na jednom. U Isusu Hristu. Rođen pre svake tvari ili prvorođeni. Ova reč, prvorođeni, prototokos, se bavi titulom, ne rođenjem.
označava važnost osobe u njegovom ili njenom prioritetu, vremenu ili činu. Kada kaže da Isus prvorođeni, označava njegov prioritet u vremenu, u činu i u opštem karakteru. Kada pogledaš u Starom Zavetu, Jakov je imao brata Esava. Koga je Bog u Postanku 4 nazvao prvorođenim? Jakova. A ko je bio prvo rođeni? Esav. On se prvi rodio, zatim je Jakov došao. Ali Bog je nazvao Jakova prvorođeni. Zato što je to titula, ne red rođenja. Tako da, kada kaže da je on prvorođeni, govori o njegove važnosti. Vidiš, Boga ne može niko znati sem kroz Isusa Hrista. I ne može znati Isusa ako on nije prvi u tvom životu. Ako nije sve, ako on nije centar, ako nije broj jedan u svemu, u tvom životu, tvoje poznanje Boga neće biti tako kako bi trebalo da bude, kako može biti. Inače, ova titula prvorođeni nije nešto čudno. Rabini pre Hrista su koristili taj izraz za Mesiju, taj su izraz koristili u Psalmu 89, da opišu Mesiju kao prvorođeni. Takođe, neki rabini su samo Jahvu zvali prvorođeni sveta, označavajući važnost Boga. Tako kada on kaže ovde da je on prvorođeni, označava važnost Isusa u životu vernika. Zašto? Zato što je Isus ikona Boga. On je tačan prikaz Boga. Znaš, danas je jako popularno, možda ste i sami čuli, možda ste i videli, možda vam je neko rekao, Bog Novog Zaveta je ok za mene, ali Bog Starog Zaveta je meni odvratan, ne sviđa mi se. To je isti Bog. Bog Starog Zaveta i Bog Novog Zaveta je isti Bog, zašto je Isus i Otac jedno i u Starom i Novom Zavetu. I nam to kaže veoma jasno u 16. stihu kad kaže da je kroz njega sve sazdano što je nebo i što je na zemlji. I ako primitite u 16. stihu ponavljanje kroz njega i za njega. Interesantno, kada govori o stvaranju, kada opisuje stvaranje, Pavle kaže da je kroz Isusa sve stvoreno. Sjeti se Postanka 1. Kako je Bog stvarao? Rečju. Bog reče. Kako je Jovanov evanđelje opisao Isusa? Reč. Kroz njega je sve stvoreno. Postanak 1 je veoma jasno ko je stvorio sve. Bog. Postanak 1.26. Kada Bog stvara čoveka, šta kaže? Hajde da stvorimo čoveka po našem naličju ili obličju. Kome se on obraća? Anđelima? Ne. Nigde nam ne kaže da su anđeli stvoreni u Božjem obličju. Čak da su i u nekom smislu slični ljudima. Kada vidimo opise anđela u Bibliji, ne govoreći kada se pojavljuju pred ljudima u ljudskom obličju, nego kada ih vidimo u nebu, nisu ništa slični nama. Daju slavu Bogu. Kroz reč, zajedno. Otac i sin, hajde da stvorimo čoveka
našem obličju. Kroz njega i za njega. Za mene je to pomisao koja uvek mi oduva mozak. Da je on stvorio i tebe i mene za sebe. To je to što kažem. Kada pomislim na moje ćerkice, one su moje, ja ih volim, ali ih je Bog stvorio za njega. Njegova ljubav za njih je 10 puta veća nego moja ljubav za njih. A ja sam ubeđen da ih volim više nego bilo ko. I spreman sam da uradim za njih više nego bilo ko. Sem njega. Zato što je on uradio više nego što ja ikad mogu da uradim za njih. Jer su stvorene za njega. Ti si stvoren za njega. Zato on treba da bude tvoj prioritet, najsuperiornija osoba u tvom životu. Interesantno ga kaže, sve što se vidi, što se ne vidi. Kad pomisliš o tome, u današnjem svetu, zahvaljujući razvoju tehnologije, medicine i svega toga, mi znamo da u materijalnom svetu, stvari koje vidimo, koje dodirujemo, postoje stvari koje se ne vide golim okom, nego se vide posebnim mikroskopima, posebnom elektronikom, koja nam pomaže da vidimo do najmanjih i najsitnijih detalja u stvorenju. Toliko male, da se jednostavno ne mogu vidjeti, možeš da gledaš u jedno mesto, da zoomiraš maksimalno što možeš svojim okom. Neki objekat, iza tog objekta se nalazi na milione i milione sitnih stvari koje sačinjavaju to što gledaš, koje ne vidiš. On ih je stvorio. Naravno, ovo se isto kođe odnosi na duhovnu sferu. Kada kaže, bili preseli gospodstvo, poglavarstva i vlasti, to se odnosi na duhovni svet, stvari koje ne vidimo. Stvari koje su ista takva realnost kao što ovaj materijalni svet, realnost. Kad pogledaš o Efežanima, isti izrazi se koriste, da opišu duhovnu sferu, nećemo uzeti detalje, ali poenta da su oni stvoreni. Znaš, ima ljudi koji veruju, koji su ubeđeni da postoji Bog i Satana, koji su neprijatelji, jedan drugome i isti su rivali. Nijedan nije jači od drugog, nego otprilike su izjednačeni. Ne. Postoji Bog i onda stvorena bića. Satana je stvoreno biće. Možda u životu osjećaš da nekad Satana jednostavno voli da gazi tvoj život. Seti se da je on stvoreno biće. Da je Bog mnogo, mnogo, mnogo veći. Iznad. Zato što ga je on stvorio. I on će ga i uništiti. Satana je poraženo biće. Kaže sve. Sve je on stvorio. I kad zaista pogledaš u ovom stvorenju, pogledaš univerzum, svemir oko sebe, koristeći danas, zahvaljujući tehnologiji, možemo da proučavamo zvezde na način koji ljudi pre 100 godina bi samo sanjali da mogu da vide. Ti ja bukvalno sa dodirom našeg prsta možemo da proučavamo zvezde. Da gledamo i da se divimo lepoti svemira, raskošnosti. Svemir je toliko velik da je naš um premal da shvati veličinu svega. Baš smo Zvezdan i ja pričali prije časa, dok se nisam ocelao, ja sam mislio da je Subotica veliko mesto. U smislu, kad kreneš peške, potreći te da stigneš do istraje grada. Kad sam se uselio u Edmonton, shvatio sam koliko je Subotica mala. Jer u jednom danu nema šanse da pređem ni desetinu tog grada. Dok ne iskusiš, nemaš pojma o prostranstvu. Kad letiš avionom i letiš iznad okeana,
Da gledaš na mapi i vidiš, a, more, okean. Nemaš sliku, predstavu o tome koliko je to ogromno, dok ne počneš da letiš. Iako si blagoslovan da sediš pored prozora, i lepo je vreme, i potrefi se da letiš u toku dana, vidjet ćeš da ispod tebe voda i voda i voda, pogledaš na sat, prošlo je 3 sata i ti dalje letiš iznad vode. I shvataš, ovo je neverovatno. Letiš iznad Britanije, prođeš za samo nekoliko minuta. I onda uporediš i shvatiš, ogromno. Ali sve to je malo u poređenju samo sa našim sunčevim sistemom. A svemir, univerzum, je ogroman. Jednostavno, ne možemo da shvatimo veličinu i dubinu svega toga. I on je sve to stvorio za sebe. I mi imamo blagoslov da uživamo u zvezdama, da posmatramo, da se divimo. On je stvoritelj. U 17. stihu, on je pre svega i sve u njemu. Veoma, veoma fascinantna izjava. Šta kaže u Postanku 1.1? U početku Bog stvori. On je stvorio vreme. U početku. Vreme je postalo da postoji, kad je on rekao, počni. On je prije svega toga. Vreme nas vezuje za sve. Mi iskušavamo život kroz prolazak vremena. Ceo život merimo sa vremenom. Kad idemo negde, imamo sat, mobilni, šta god. Merimo vremenom celo naše postojanje. Ne možemo da razmišljamo izvan konteksta vremena. Ali on može. Jer ga je on stvorio. Prije nego što je bio početak, on je bio. Vreme na tebe i mene utiče na način na koje ne utiče na njega. Mi razmišljamo o prošlost, sadašnjost i budućnost. Prošlosti se sećamo, sadašnjosti iskušavamo, budućnosti se nadamo. A za njega sve je to momenat. Petar kaže njegove poslanici, 1000 godina je kao jedan dan 1000 godina za Gospoda. Mislim, ne možeš ni da zamisliš dubinu toga. Serije, moderne serije, stalno se bave tim nekim teorijama, relativitetom vremena, putovanje u budućnost, u prošlost, nekako istezanje vremena i sve su to nagađanja, želja čoveka da nekako bude iznad svega toga. A najlepša stvar je ti znaš nekoga koji je iznad svega toga. Isus. Da si nekad pomislio, baš bih voleo da znam šta će biti tad i tad. Znaš da tvoj najbolji prijatelj to zna? Ako je tvoj najbolji prijatelj. On to zna. Brineš se šta će biti? Interesantno, on se ne brine. On je pre svega i sve u njemu. Ova reč o sve u njemu nekako ne nosi težinu ono koje je namenjeno u grčkom, ono što Pavle govori, ono što težina te reči je da sve se održava u njemu. Sve ono država. Gravitacija nas drži na ovoj zemlji. Hteli mi ili ne, gravitacija nas veže za ovu zemlju. Volili bi da nema takav uticaj na nas nekada, kakav ima. Nekada smo zahvalni za taj uticaj gravitacije. Gravitacija utiče i na planete oko nas. Na sunčev sistem. Naučnici misle da gravitacija je ta koja održava pokret planeta i zvezda. Pavle ovde kaže da je u stvari ovaj svemir, Hristo,
centričan. On ga održava, jer ga je on stvorio. Stani samo za moment i razmisli o tome. Kako je lako za tebe da uzmeš olovku, papir i da napišeš neku reč? Tako je lako za njega da održava ovaj svemir. Hej, nije loše poznavati ga, zar ne? Danas je jako popularno biti popularan. Ko ne bi htjela da bude popularan, poznat, bogat? Zato što kad si bogat i poznat i popularan, šta se dešava? Ljudi žele da te znaju. Ljudi žele da znaju ko si ti, ljudi žele da znaju šta se dešava s tobom. I osjećaš se nekako važan, zato što ljudi to sve znaju o tebi. Sljedeća najbolja stvar, ako nisi ništa toga, je da znaš poznatu osobu. Da možeš reći, ja znam tog i tog. I ako kažeš, pa ja možda nisam takav, ja, znaš, mene baš ne interesuje to. Zar stvarno nikada nisi rekao nekome da znaš nekoga koji je malo poznat? Svi mi nekako čeznemo za priznanjem. Ko od nas ne bi rekao da zna Bill Gatesa? Ej, dobro se znamo. Još bi bilo možda bolje da kažeš, u srodstvu smo. Šta bi ljudi pomislili? Sad ja tebe želim da znam. Pošto ti znaš Bila, Bil deli svoje bogatstvo često, tako da verovatno ti imaš da ude u tome. A ti znaš stvoritelja neba i zemlje. Najbogatiju osobu u celom svemiru, univerzumu. I znaš što je najinteresantnije? Ti ga znaš. Ti možeš da se hvališ sa time, da počneš da pričaš ljudima oko sebe o njemu. U 18. stihu kaže da je on glava crkve. To je njegova uloga u crkvi. Jako prikladno opisivanje njegove uloge. Zato što bez glave ti ne funkcionišeš. Kad uradiš nešto loše, voljena osoba ti šta obično kaže? Gde ti glava? O čemu si razmišljao? Ili kažeš nisam razmišljala, šta god. Glava je najbitniji deo tebe. Svi mi znamo šta se dešava kad kokoške odsečeš glavu. Puno akcije na kratko vreme. I onda je mrtva. A Hrist je glava crkve. Ne ove zgrade, nego crkve, nas. Da imamo čas napolju, ovo bi bila zgrada, crkva bi bila tamo. On je glava crkve. On je glava tebe. Barem bi trebao. Gde on nije glava, ima puno akcije, ali neće dugo biti života. U Jovanu 15.5 Isus je rekao, bez mene ne možete ništa. Najbolji opis života hrišćana, najbolji opis crkve. Bez Isusa kao glave, crkva ne može ništa. Da li to znači da crkva ne može da uradi ništa? Ne. Ne možete, pošto u tom kontekstu u 15. glavi govori o plodovima, bez mene nećete imati plodove. Na zapadu je jako popularno se razmišlja u kontekstu ploda crkve, ako imaš veliku crkvu. Crkve od 1000, 10.000, 30, čak i 40.000 ljudi se smatra to je uspehom. To je uspešna crkva. Samo zato što pune stadione, bukvalno, da bi imali službu. Stvarno?
svaki dan nevernici pune stadione i hale i sale. Da li to znači da su oni uspešni? Da oni imaju ploda? Ne. Šta je plod crkve? Šta je plod hrišćana kad je Isus glava? Koliko ga poznaješ? Kako ga predstavljaš? Kako živiš za njega? U crkvi gde ljudi znaju Isusa, u crkvi gde ljudi su blizu Isusa, u crkvi gde se Isus uzdiže, gde se on propoveda, to je crkva gde je Isus glava, gde je on centar. Ako ima puno dešavanja, to ne znači ništa. Nego dubina, suština, kontekst, svrha je Isus. Kad neko prođe kroz ta vrata i izađe s utiskom, vi ste Isusovci, vi ste Isusovci, ne znam drugačije da vas opišem. Vama je Isus sve. To je onda dobra crkva. Da ljudi izađu da imaju utisak da je Božja reč najbitnija stvar koja se može učiti. Onda je to crkva da je Isus glava. Kaže da je on početak i prvorođeni iz mrtvih. Razlog zašto je on glava, zato što je on početak crkve, bez njega nema crkve. I prvorođeni iz mrtvih. Evanđelje bez propovedanja uskrsnuća Isusa Hrista nije evanđelje. Pošto evanđelje je radosna vest. A ako nema uskrsnuća Isusa Hrista, imaš mrtvog Mesiju. A šta mrtvi Mesija može da ti uradi? Kako ti može pomoći? U 1. Korinćanima 15, Pavle govori eksplicitno da bez uskrsnuća Isusa Hrista nema hrišćanstva. Ako Isus nije uskrsnuo, šta radimo ovde? Gubimo vreme. Trošimo naš život na gluposti. Ali, Isus je uskrsnuo. To menja sve. Mislim, zamisli o tome. Ne znam da li si ikad razmišljao o tome, o značaju uskrsnuća. Apostoli. Bili su sa Isusom 3 godine. Spremni u svom umu, u svom srcu, da umru za njega. Zar ne? Kada Isus rekao, odrećite me sa svi, šta je Petar rekao, nećemo, ja neću, ako svi drugi, ja neću, ima mač, udarit ću. I sve on to uradio, za ne. Ali onda došao moment kada je batalio sve i pobegao. I odrekao se Hrista 3 puta. Ali ne samo on, svi oni. Svi su ga napustili. U glavi, u srcu su imali želju. A jednostavno nisu imali snagu. Mislili su sve gotovo. Bili su spremni, je, Isuse, preuzet ćeš Jerusalim od Rimljana, vladat ćemo s tobom i sve, i šta se desilo? Njihov Mesija je sada pred Pilatom vezanih ruku, pljuju ga, udaraju ga, vređaju ga, osuđuju ga na smrt, jedno ga razapet. Kao razbojnik. I na kraju on umire. I šta oni rade? Ubedačeni su. Sakrivaju se. 3 dana se sakrivaju. Ne znaju šta da rade. Sva njihova nada je mrtva. Svemu čemu su se nadali je izgubljeno. Ali onda dolazi vest. Nema tela. Petar i Jovan trče do grobnice i vide da tela nema. Marija im kaže, videla sam ga, on je uskrsnuo. Oni pomisle, nema kuće. Svu su nadu izgubili. I ne znaju kako da pretumače praznu grobnicu. I šta se onda dešava? Isus se pojavlja pred njima i sve se menja.
sve se menja. Šta je centralna poruka prve propovedi crkve u Delima 3 i 2? Svinite, Delima 2. Uskrsnuće Isusa Hrista, gde Petar kaže, mi smo svedoci toga. Ova kukavica sada stoji pred hiljadama ljudi i propoveda bez straha poruku evanđelja. Naravno u silu Svetoga Duha, ali poenta je uskrsnuće. Razlog zašto je on glava, zašto je on spasitelj, zato što je uskrsnuo da više ne umre. Zato je prvorođeni iz mrtvih. Bilo je, oni su bili uskrsnuti prije, u Starom Zavetu, primjera koji su bili uskrsnuti, u Novom Zavetu prije Isusa uskrsnuće, koji su bili uskrsnuti iz mrtvih. Ali su svi oni ponovo umrli. Isus je uskrsnuo da više nikad ne vidi smrt na nebu. Da on u svemu bude prvi. On je bio prvi u smislu da je stvorio sve i onda u ovoj nadi uskrsnuća on je bio prvi. Kako prikladno da Bog, stvoritelj, je uzeo naše obličje da bi nam dao nadu večnog života tako što će on umreti i biti prvi koji će uskrsnuti. I on je to učinio, u 19. stihu je bila volja očina, da se u njega usli sva punina i da kroz njega pomiri sve sa sobom. Ova ideja da je sva punina u njemu je veoma popularna u teologiji, da se objasni u suštini dubina Božje moći, vlasti i svega što je Bog. To kad Pavlo ovde kaže da očeva volja je bila da se sva ova punina Boga vidi u njemu. U Kološanima 2.9 kaže, jer u njemu živi svaka punina božanstva telesna. Isus je u potpunosti bio Bog, i u potpunosti bio čovek. Veoma značajna stvar. Veoma bitna stvar. Bog, ko što sam rekao ranije, zna vreme unapred. Nema takav uticaj na njega kao na nas. I on je stavio ovo zato što je znao da će se samo par vekova kasnije pojaviti jedan lažni učitelj koji se zvao Arije, koji će poricati ovu istinu, da je Isus u potpunosti bio čovjek i u potpunosti bio Bog. Prvi crkveni sabor, 300 i neki godine sad zaboravljam, je bio zato da bi se suprotstavila ova laž koja je počela da se širi. Da je ovaj Arije počeo da uči kako Isus nije bio prije svega, da je on imao početak, da, on nije, da nije u njemu bila sva punina Božja. Ali činjenica da jeste. Jer Isus rekao, ja i Otac jedno smo. To niko od nas ne može reći. To niko od nas ne može reći, ni za kog drugog da u tom značenju reći da si jedno s nekim. Ti možda osjećaš se sa svojim bračnim supražnikom ili možda nekim dobrim prijateljima, da ste jedno u mnogim stvarima, ali niste u potpunosti jedno. A kad je Isus to rekao, ja i Otac jedno smo, Jevreji su znali što je on govorio, da su hteli ga kamenuju. Kažu, kako ti, kao čovek, se usuđeš da se izjednačavaš sa Bogom? Pa zato što je bio Bog. Kroz njega da pomiri sve sa sobom. Interesantno, on je izmiritelj. Mislim, znaš. Znaš da u Edenskom vrtu, kada su Adam i Eva zgrešili, šta se desilo? Došlo je do neprijateljstva između čoveka i Boga.
pre toga Adam imao blagoslov da hoda u vrtu sa Bogom. Zajedništvo. Kao što ti imaš priliku sa bilo kime ovde. Da zajedno idete negde. Da uživate u društvu jedno drugoga. Kad je greh došao, stvorilo se neprijateljstvo. Više nije moglo da se desi, morali se da izađu. Anđel mora biti postavljen da ih spreče da se vrate u taj vrt. I od tada čovečanstvo je Boži neprijatelj. Te i ja smo bili Boži neprijatelji. I onda je Bog odlučio da je očeva volja bila da nas izmiri kroz svog sina. Jer je Bog toliko volao ovaj svet da je dao svog sina. Tako da njegovom krvlju mi možemo biti pomireni. Stvorenje vraćeno nazad ka svom stvoritelju. I mi koji smo nekad bili otuđeni neprijatelji kroz pomisli u zlim delima, pa sad pomiri u telu mesa njegove smrću njegovom, da vas svete i bez mani, bez krivice izvede pred sebe. Ovo mene fascinira. Kaže, mi smo nekada bili otuđeni i neprijatelji kako? Kroz pomisli u delima. Koliko često kad uradimo nešto loše, hoćemo da kažemo, a bio sam ponesen emocijom. Nisam razmišljao. Malo sutra. I te kako jesi. To je izgovor. Šta je ovde? Pređe ovde, a odavde izađe u dela. U umu zamisliš, u umu planiraš, u srca se usadi, a telo odradi. To je to. Nije komplikovano. Ako razmišljaš o grešnim stvarima, o pogrešnim stvarima, o lošim stvarima, to će biti u srcu. Ako si ogorčen u srcu prema nekome, zato što si umu već ogorčen i možda si sahranio tu osobu. Ako si gnevan na nekoga u srcu, zato što ti već u umu si dobro razmislio zašto ćeš biti gnevan. I to će izaći kroz dela tvoja. To će izaći iz moje dela. Kad god zeznem sa mojom ženom, to je zato što je prvo ovde bilo, pa se onda ispoljilo. Ali, ako ovde su dobre stvari, Božja reč, meditiraš o Bogu, čisto radi zabave, ako hoćeš da imaš jako dugu vreme proučavanja Biblije, ako hoćeš da imaš jako dugo proučavanje Biblije, odluči da zabeležiš od početka do kraja Biblije koliko često se govori da razmišljaš, da meditiraš o Božoj reči. Većeš jako puno. Zašto? Zato što Bog zna šta sadiš ovde, će se ukoreniti ovde i onda će roditi plod u tvom životu. Nekada je realnost bila greh i neprijateljstvo prema Bogu. U našim delima. Kada živiš kontra Božoj reči, to pokazuje da si neprijatelj Boži zato što ne slušaš šta je njegova volja. A kada je Isus sve, kada je On tebi sve, kada je On broj jedan i njegova reč sve što treba, tvoje srce će biti promenjeno. Koren će biti u njegove reči, u njemu, u sili Svetoga Duha i onda će to tvoje dela pokazati. Jer bez njega ništa ne možemo. I onda sad, što je interesantno, nekad smo bili neprijatelji. Ja znam, bez sumnje, pre Hrista sam bio neprijatelj. Svoje voljno. Vi koji me znate, znate. Ja sam išao protiv Boga. Borio sam se protiv Boga. To je tačno bilo. Ali sad, ono što je za mene najneverovatnije,
da nas on sad učini svetima, bez krivice. On je to uradio. Sad smo njegova deca. Ja koji sam bio neprijatelj, sad sam njegova dete. Mislim, zamisli dubinu Božje ljubavi. Kad imaš nekoga, možda znaš dobro u svom životu, osobu koja se čini ceo život te pljuje, ignoriše, stalno te povređuje, kada ti lupa šamar svaki put. Šta je u tvom srcu prema toj osobi? Imaš želju da učiniš nešto? Ne baš. A to je bilo čovečanstvo prema Bogu. I šta je on uradio? Otvorio još više svoje srce. Došao na zemlju i kaže, udri najjače što možeš. Tvoji udarci, tvoje neprijateljstvo ne može da promeni moju ljubav. Pretrpeo je sve za nas, tako da, kad poverujemo odjednom, kao neprijatelji postajemo više od prijatelja. Njegova deca, sveti, bez krivice, bez mane. To ne znači da smo savršeni, nego nas on sada tako čini zbog Isusove krvi. To je fenomenalno. Prekršio si zakon, zaslužuje smrtnu kaznu, ne samo da si oprošten i da si oproštena, nego si prihvaćen, imaš nasledstvo od kralja, od stvoritelja neba i zemlje. To je fenomenalno. Toliko te voli. I zauzret samo traži da on bude jedan, broj jedan u tvom životu. Nedovoljno hrabri sa ovim rečima, ako samo ostanete u veri, utemeljeni i tvrdi, nepokretni od nade evanđelja koji čuste, koje je propovedeno svom stvorenju pod nebom, kome je Pavle posledoh sluga. Pavlo ohrabrenje njima, hej, ostanite samo u veri. Nije komplikovano. Isus treba da bude sve. Živi za njega. Ostani u veri. Zašto vam to kažem? Zato što činjenice, ako hodeš sa Hristom, da li 5 dana ili 50 godina, da ostaneš u veri zna biti izazov. Ima dana, ima momenata, ima godina nekada kada hod sa njime je težak. Stvari se ne dešavaju kako želiš, neočekivane stvari se čak dogode. Izazov da budeš u veri je veoma velik. Iskušenje da popustiš, da se predaš, da odustaneš je realan. Svima nama se dešava. A Pavle nas podsjeća, hej, vidi ko je broj jedan, kakav je on, kolika je njegov ljubav. Utemelji se ovoj istini, budi tvrd, čvrst, nepokretni od nade evanđelja. Slika ono, znaš, od rimskih vojnika i na štitove što su imali, kako su, kad su postavili sve to, utemeljili su se na tom mestu i mogli su da izdrže svaki napad, zato što su bili utemeljeni, mogli su da se drže. Jedini način da se možeš držati sa te skobama života je da je Isus broj jedan. Najsuperiornija, najvažnija, najbitnija osoba u tvom životu i mom. Inače, i ti i ja ćemo izgubiti nadu vere. Jer ćemo gledati na sve drugo sem na onoga koji može da nas održi. Kaže Pavle, ja sam postao sluga ovoga. Završit ću sa Pavlom. Ko je bio Pavle? Znamo ga kao Savle iz Taršiša. Farisej nad farisejima. Progonitelj crkve. One koji je išao među prvima kada je crkva počela da raste i krenuo da proganja hrišćane. Bio je prisutan kada je prvi martir ubijen, kada je Stefan ubijen. On je bio tamo. I onda je on rekao, ovo je moja inspiracija. Otišao do velikog svešnika, daj mi dozvolu, idem ja da ih proganjam, da ih ubijam, da ih zatvaram, da ih silim, da hule na Boga. Daj mi samo dozvolu. To je bio Pavle, neprijatelj. I u toj želji da uništi crkvu je sreo Hrista na putu ka Damasku. I bukvalno, u momentu je prešao od neprijatelja
ka Božem detetu. Kad se obratio na tom putu i dobio poziv da bude propovednik evanđelja ka nevernicima, ka paganima prvenstveno. I onda je Pavle krenuo da propoveda strastveno, ne mareći više ni za šta, zato što je Hrist postao njegovo sve. Počitat ću nešto što je, ja verujem, najbolji opis Pavla i njegove filozofije života. Ali prije toga, ako nekad posmataš Pavla, možeš dobiti pogrešnu sliku da je on bio neki super heroj vere. Mislim, realno. Prvi misionar, prve crkve u Evropi, prve crkve u Maloj Aziji, su sve počele kroz njega. Najveći deo Novog Zaveta po broju pisama dolazi od njega. Najznačajnije doktrine koje mi danas imamo, imamo zahvaljujući tome što on pisao njima. A znaš da je Pavle često bio besrebren? Depresivan. Razočaran u sebe. Šta se desilo u Delima apostolskim 18, kada je bio u Korintu? Isus mu se pojavio i ohrabrio ga. Ne boj se, Pavle, ja u ovom mjestu imam mnoge ljude. Na zbog čega? Prije toga Pavle je otišao u Filipe, počeo da propoveda, oslobodio jednu ženu od demona, bio je pretučen, prebijen dobro, stavljen u zatvor, posle toga izbačen iz grada. Otišao je u Solun, 3 nedelje propovedao, isteren iz grada. Stigao je u Vareju, propovedao je, Jevreji koji su suprotstavili njemu u Solunu su došli, isterali su ga iz Vareje. Otišao u Atinu, sam, propovedao, napustio. Gde god je otišao u Evropi, tada u tom vremenu, u drugom misionarskom putu, ljudi su mu se suprotstavljali. Nije imao prilike da stavi korene nigde. Ništa nije bilo trajan rezultat. Lako je postao beskrajan. Šta će biti s ovima s kojima sam propovedao ove 2-3 nedelje samo? Kako će oni biti u veri? Kad čitaš prvo sa ljudima, vidiš njegovu brigu za njih, njegovu brigu za Filipljane, njegovu brigu za sve crkve. Samo zbog toga što je gde god da se pojavio suprotstavljanje. Jedine dočeke koje je zaista imao su bili dočeki zatvora. Nije bio heroj u onom smislu, besreben, ne, bio je čovjek kao ti i ja. Ali je bio potpunosti predan Hristu. U Filipljanima 3 on kaže ovo. Govoreći u 3. glavi prvih nekoliko dela govori o tom starom životu i kaže od 7. stiha, no što mi beše dobitak, ono primih za štetu Hrista radi. I onda kaže ovo. Jer sve držim za štetu prema prevaženom poznanju Hrista Isusa, Gospoda svoga, koga radih sve ostavih i držim sve da su trice, samo da Hrista dobijem i da se nađem u njemu, ne imajući svoje pravde koje je od zakona, nego koje je od vere Isusa Hrista, pravdu koja je od Boga u veri, da poznam njega i silu vaskrsenja njegova i zajednicu njegovih muka, da budem nalik na smrt njegovu, da bih kako dostikao vaskrsenje mrtvih. Ne kao da sam već dostikao ili se već savrših, nego teram, ne bi li dostikao kao što me dostiže Hrist Isus. Braćo, ja još ne mislim da sam dostigao. Jedno pak kažem, što je ostrah zaboravljam, a za onim što je napred sažeđam se. I trčim ka cilju, ka daru gornjeg zvanja Božijeg u Hristu Isusu. To je filozofija njegovog života. Razlog zašto je bio uspešan, zašto je njegov cilj bio Isus. On je samo gledao napred. Šta god se dešava okolo je bilo nebitno. Kaže, samo da ga dosegnem. Samo da ga znam. Da znam njega, njegovu uskrsnuće, njegovu smrt, njegova stradanja. Šta god. Ali samo njega da znam. Sve ostalo nebitno. To je ohrabrenje. Taj god da si večeras, kako god da si večeras, je nebitno. Ako je on najbitniji. Ako nije, jednostavno, nek bude najbitniji. Ajde se molim. Bože, hvala ti na
Tvoje reči. Hvala Ti na Tvoje ljubavi prvenstveno. Da je bila tolika ljubav prema nama. Da si u Tvoje milosti napravio ovo za nas. Isuse, da si došao, da si patio, da si umro i uskrsnuo za nas. Da imamo nadu u Tebi, kroz Tebe. I da nas nisi ostavio same, nego si nam dao Svetoga Duha. Da nam bude pomoćnik. Da nam bude snaga. Ja te molim da večera za sve nas, da nas iznova ispuniš silom Svetoga Duha. Da bi mogli da imamo samo Tebe u centru i u mislima. Da živimo za Tebe bez kompromisa. Ne obazirujući se na stvari oko nas, nego se obazirujući na Tebe, učeći od Tebe, dozvoleći da Ti budeš glava nama, da nas Ti vodiš. I šta god da je problem za svakog od nas večera, šta god da je izazov za svakog od nas, borbe, poteškoće, Ti imaš rešenje. Pomozi nam da se držimo Tebe, da budemo utemeljeni u Tebi, čvrsti, nepomerljivi. I hvala Ti što to možemo. I što je Tvoja milost toliko velika da, iako možda smo prolazili kroz ove dane nefokusirani na Tebe, da sad možemo iznova početi obnovljeni biti i imati Te u centru. Daj nam tu snagu, daj nam taj fokus. Volimo Te. I večno smo Ti zahvalni za Tvoju ljubav prema nama. I u Tvom se imenu molimo. Amen.